ljubavi i, razume se, uključuje se u našu čežnju i traganje za vrhunskom ljubavlju, za punoćom ljubavi koja jeste sam Bog. Naglasak je na punoći i na celini, je li? To je lepo. Celina, muškarac i žena, kad su u ljubavi, čak i seksualnoj, čine celinu kad su u ljubavi zajedničkoj. Ali ta gorčina dolazi od prinude ponavljanja. Da. Nema razvoja. Trebalo bi da ima razvoja, naravno, ali nema razvoja. U seksualnoj ljubavi nema razvoja, ima prinude ponavljanja. Ako uspevaš još da napraviš neke varijante u tome, još dobro. Ako ne, postaje jako sve to mučno. A ne može se bez toga. A onda tražiš drugu mogućnost sa drugom ženom ili muškarcem, što je onda još mnogo gore, jer se tu ponavlja na gori način sve. Celina, ljubav je celina, to je lepo. Ljubav je celina, težnja ka celini. Bog je celina, trojica, i opet težnja, opet borba prema celini, između ostalog i brak, da je mogućnost, ono vaše pitanje, lepo monaštvo i brak, da je mogućnost, jedno i drugo, da je mogućnost stvaranja celine.